takva okolina da to nekada nije lako, ali Alex sa tim super nosi. On možda čak i uživa u tome, da možda u tome prolazi neki mir, neki balans. Bilo je teško. Zaista je bilo teško kada iz jedne sredine pređete u drugu. Jeste, osjećate neku nelagodnost. Da, Aleksa, i to je za veliku pohvalu što je on muška osoba koja se stvarno trudi da uvek izgleda kako treba. I on svoj stil upravo prikazuje kroz odeću, što je meni jako cool. Kao svaki dan vidiš nešto novo. Mršavost i negde moja konstitucija meni nije davala mira. Još jedan pritisak koji je onako jako udario. To je taj bio problem pubertetskih bubuljica. Ustanem ujutru, sebe pogledam u svoje ogledalo i kažem, lele, na šta liči tvoje lice? Poznavajući Aleksu, znam da njemu to nekad možda i ume da bude problem, ali se on sa time nosi, zato što jednostavno gleda svoje druge karakteristike. Po mom mišljenju, malo samo bi trebao još malo da se ugoji, da se raširi. Nisam se osjećao lagodno da skinem sebi majicu, da se skinem u kupaći i da izađem pred drugim ljudima, jer bazen nije intimno mesto. To je negde uzrokovalo, eto, možda imao je slabije provođenje vremena sa prijateljima, porodicom. Ne. Nisam znao. To je bila osnovna škola i taj trenutak je ostavio jako velike posljedice na mene samog i na moje mentalno zdravlje. Da li će nam se javiti misli o suicidu, što u tom momentu jesu. Znači, taj moment zapravo jeste bio presudan. Ako on nije živ, zašto bih ja živao? Kod malena nam roditelji okolina usađuju to, ti si muško, nemoj se igrati barbikama, igraj se automobilima, idi šutiraj loptu. To zapravo ima jako velikih posljedica na naše mentalno zdravlje, na našu ličnost i na možda i odnos sa okruženjem. Naše okruženje, naši prijatelji, poznanici mogu biti ti koji nam jednim delom mogu pomoći, ali svakako veliki, veliki udeo ima i ja to ne krijem da jako nam mogu pomoći i psiholozi, i psihoterapeuti, i psihijatri. I ne treba da se stidimo toga jer smo mi tamo otišli da potražimo pomoć kao kod bilo kog drugog lekara.